Ko će mu tako treba? Ljudi posao, niko i da. Od koga? Šumadi. Šumadi je bio malo pa prešu rada. Ali ima neku crkacu. Ima neku crkacu. Kuši kim. I sad on što više promeni klubove, to ima bolje. Bolje je. Sad su mislim da će da ide tamo u neku Liverpool i ovaj, gdje treba da ide, ko su ne znam, ono englesko, treba da stigne u neku 145.000. 3-4! Bravo, ajde momci, ajde. Ajde, niko ne ti dadi, niko ne ti. Pa dobro, vidi, od tog Filipa Kostića Radnički ima najveću korist. Što je normalno. Ja sam čekao od Trajkovića. Contra.